Jelena, kakav je život prema tebi ovih dana? Jao. Kakvo pitanje? Pa iskreno ti kažem, nikom nije postavio to pitanje. Sigurno zadnjih 10 godina mog života od kad se bavim ovim poslom. Pa ne mazi me život, mogu reći. Biti javno eksponiran u ovolikoj meri kao što sam ja nije baš lako i lagodno i ne može ovo svako da radi, stvarno. Tako da, raf, što bi rekli. Ajde da pričamo o šopingu. Obsesivnom šopingu. To je, šoping je nova vrsta lečenja iz frustriranih, estradnih, novokomponovanih. Jelena, se tebi dešava nekad u životu po svim običnim smrtnicama da nemaju što? Meni se to dešava svaki dan. Što znači šta? Što znači da nemam nikad ništa. Otvoriš orman, sedneš i kao... I plačem. I plačem i moje preslačenje traje satima i satima i satima. I onda obično iz kuće izađem onako kako nisam želela da izađem. Jer ja stvarno nemam šta da obučem. I onda su svakodnevni izleti po kakvim buticima ne bi li ja našla. U Beogradu stvarno nema ništa da se nađe i da se kupi. Barem ono što ja volim. Pa dobro, te kupuješ u inostranstvu po aerodromima ili? Ne, ja se samo sa aerodroma uputim ka centru. Da, ka određenim adresama. Inače, ima par butika po svetu gde me tako dobro poznaju da zaključaju butik, naruče mi picu, Coca-Colu. Sve nezdravo. I ja smem da jedem picu i tim prstima ovako da diram, sve mi je dozvoljeno. Da isprobavam, da sedim u tome, da šetam u cipelama i tako. To što mene strašno zanima, jesi ti jedna od onih osoba koje prebrojavaju novac kad im vraćaju kuću? Pa ja uglavnom plaćam kartice. Cash, ne. Dobro. A reci mi, molim te, šta... Što ne preporučujem. Da, šta radiš sa starim stvarima? Ili daješ u Crveni krst ili čekaš da se moda vrati? Pa uglavnom su moje kućne pomoćnice i njihove ćerke obučene u last season collection. Tako da nosi to po osnovnoj i srednjoj školi i tako. Takođe me strašno zanima kad listaš modne magazine, ali zaokružuješ ovo, imam moguće da imam moguće. Pa uglavnom me zaboli glava, opet mi je čuvene glavobolji i uglavnom me zaboli želudac. Zašto? Pošto shvatim šta sve nemam, a šta želim da imam i onda krećem u akciju. Da li ti je u stvari posao, da li se ti spremaš za posao ili posao ti je tu da bi se ti spremila? Ne znam kako da to objasnim. Ja se u stvari bavim ovim poslom da bi mogla da pokažem sve novo što sam kupila. I zato to je možda i recept uspeha. Znaš, potpuno biti neopterećen svojim poslom. Nego se baviti poslom zbog viših ciljeva, a to je imati gde iznosati tu silnu garderobu koju kupiš. U stvari, shvatiti onako vrlo ležerno i neozbiljno, kao neku vrstu hobija svoj posao je najbolji recept za uspeh. Ne biti preterano opterećen, znaš, a opet biti vrlo tu. Da. Upravo zbog toga sam ti pozvala u emisiju, zato što sam bila na nekom putu, znaš, i meni su noviteti iz tvog života stizali SMS poruka. I to je ljudima predstavljalo neku vrstu zabave, vica i tako dalje. Kako je živeti zaista takav život? Misliš, kako je živeti život koji prate svi i smatraju za javno dobro, jeli? Zavirivati u tuđi krevet je omiljeni hobi ove naše nacije, to nam je bitnije od političke situacije, od gladine, maštine, ratova, kriminala, a javne ličnosti, pogotovo ove estradne, jeli, i njihovi privatni životi su tema broj 1, barem kad sam ja i moj život u pitanju, jeli, tako da sam ja dobila neslavnu ulogu da budem tabloidna ličnost broj 1, htela to ja ili ne, i da je moj privatan život onako nešto što daje svima za pravo da ispiraju usta. Nisam im ja dala za pravo, nego jednostavno ja sam to shvatila kao onako jednu nuspojavu popularnosti i prevelikog eksponiranja novog CD-a ili šta već,
kako bih to objasnila ovako naivno, Mora da. da se zameni, mislim, pošto ako ozbiljno shvatiš sve to, možda se poludi, zar ne? Moraš da budeš vrlo jak da bi uopšte opstao normalan. Doduše, ja neću tvrditi ni u ovoj emisiji da sam ja normalna, jer da bi se bavio uopšte ovim poslom, moraš da imaš jednu određenu dozu egzibicionizma i da budeš rođen drugačiji. Sad, u pozitivnom ili negativnom smislu ja sad ne sudim i ne govorim, ali moraš da budeš predodređen za ovaj posao, da imaš strašno debelu kožu i da ne posustaješ na nekim određenim preprekama, u stvari ni na jednoj da bi došao do cilja. Zvuči malo grubo, ali...